jesmo li mi ponosni na to vreme? Jesmo. Da li je bilo grešaka? Pa bilo je, ali ko se toga više seća? Pa ko se više seća grešaka velikih ličnosti iz prošlosti? Ono što je dobro, treba da radimo i da nastavimo dalje. Zato sam govorio o tom kontinuitetu. Želim takođe da dodam još jednu činjenicu. Zato sam i počeo o knezu Lazaru da govorim. Zato što svaka velika marka, a Socijalistička partija Srbije je velika marka, robna marka, brend Srbije. Znate, svaki brend, svaki proizvod, kad ga pogledate, piše gde je proizveden. Mi smo proizvedeni u Srbiji. Mi smo made in Serbia. Mi smo domaći proizvod. Rok trajanja je neograničen. Samo se malo, naravno, menjaju brojevi i uloge na političkoj sceni. Ali ono što će nas pratiti jeste da nije bilo Socijalističke partije Srbije i tada Slobodana Miloševića, ne bi bila stvorena Republika Srpska. Dejtonski sporazum je njegov rezultat koji je zaokružio herojsku borbu Srba i Republike Srpske. Gde su tada bili ovi drugi svi? Slikali se, nosili puške za slikanje. Pa sada kad ih juri Haški tribunal, oni ne smiju ni da kažu da nisu oni ništa drugo ni radili, samo se slikali. Uostalom, ko je osuđen osim nas, socijalista? Mi smo, zato želim da svima kažem, kogod je vršio ratne zločine, je pojedinačno znao da to nije radio ime države. Srbi su narod koji ne vrši ratne zločine, ali ja vas molim, mi smo časno branili svoju zemlju, branili smo svoj narod i nikad ne smemo da zaboravimo one koji su dali svoje živote za odbranu srpskog naroda, Republike Srpske. Takođe, deo brenda SPS-a jeste taj, jeste da smo mi pokušali da branimo našu zemlju i kada je zemlja bombardovana.